U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, amen. Pomaže Bog, dragi moji. Danas, kako bih rekao, isto bih želeo da se setim svog najstarijeg YouTube subscribera, gospođe Katice, koja mi je poklonila ove manžetne. Evo, danas sam ih i obukao upravo zbog toga, sa sećanjem na nju, sa jednom velikom ljubavlju i zahvalnošću prema njoj. Tako da, eto, želeo bih da podsjetim i sve vas da se molitveno setite naše drage Katice u molitvama. Ja svakako, evo, sećam se i njenih, da kažem, manžetne, stvari, ovo su dugmat za manžetne. Manžetna je ovo, vidite, na košulji. A ovo je samo dugme za manžetnu, to da ne bude. Ja isto tako volim da kažem manžetne, pa jer mislim da je ovo, ali ne, ispravno je, dakle, ovo je dugme za manžetne, dugme, a ovo je manžetna, ovo, shvatite. Da, dobro. Oprostite, molim vas. U svakom slučaju, danas ćemo čitati evanđelje koje se čitalo sada u nedelju, a to je evanđelje po Luki, od 4. glave, evanđelje po Luki, od 8. glave, 4. stih, pa do 15. stiha. Priča ide ovako. Narod je i dalje dolazio Isusu iz svakog grada. Kada se okupilo mnoštvo sveta, Isus im ispriča priču. Izađe sejač da seje svoje seme. I kako je sejao, neka zrna su padala kraj puta, te ga ljudi izgaze i ptice ga pozobaju. Drugo je palo na kamen, ono je niklo, ali se osušilo jer nije imalo vlage. Treće je palo među trnje, ali trnje je izraslo zajedno sa njim i ugušilo ga. Četvrto je palo na dobru zemlju. Ono je niklo i rodilo stostruko. Isus je završio rečima: ko ima uši, neka sluša. Njegovi učenici su ga pitali za značenje priče. On im reče: vama je dano da saznate tajne Carstva Božijega, a ostalima se govori u pričama, da gledajući ne vide i slušajući ne razumeju. A evo šta priča znači. Seme je Božja reč. Seme koje je palo kraj puta, to su oni koji su reč čuli, ali dolazi đavo i odnosi reč iz njihovih srca, da ne bi poverovali i bili spaseni. Seme koje je palo na kamen, to su oni koji čim čuju reč, s radošću je primaju, ali pošto reč nije uhvatila korena u njima, neko vreme veruju, pa kad nastupi čas iskušenja, oni otpadaju. Seme koje je palo među trnje, to su oni koji slušaju reč, ali ih brige, bogatstvo i životna zadovoljstva postepeno guše, te ne donose zreo plod. A seme koje je palo na dobro tle, to su oni koji slušaju reč i zadržavaju je u dobrom i plemenitom srcu, te postojano donose rod. Dragi moji, ova priča pre svega je rekla, sebe, objasnila se, ali ajde da mi sada malo vidimo šta nam ova priča govori zapravo. I kako to možemo mi realno da implementujemo u svom životu. Evo, što se mene lično tiče, priča o sejaču i semenu je priča meni da sejem, da ne razmišljam o tome gde pada to seme, već je moje da sejem, moje da pričam, da propovedam. Sada, gde će ta propoved, gde će ta reč naići na plodno mesto ili plodno tle ili neplodno ili kraj puta ili u trnje, ili to nije moje. Zato Hristos i kaže: ne sudite da vam ne bude suđeno. Znači, to nije moj posao. Moj posao je da sejem, a ne da procenjujem, nego da sejem. Jedno razmišljanje. Međutim, ono što me baš ovako upitalo jeste da, kaže ovako, Hristos, dakle 8. glava, 10. stih, od 10. pa do 12. Kaže ovako: on im reče:
vama je dano da saznate tajne carstva Božjeg, a ostalima se govori u pričama da gledajući ne vide i slušajući ne razumeju. Razumete? I sada ja lično govorim za sebe. Povezao sam ova dva. Razumete? Vidite, poenta je da negde, o čemu govorim, da ne bi bio nejasan, o pričešću. Recimo, konkretno o pričešću. Moje da vam pričam. Sada, neki od vas jednostavno ne razumeju. Ne razumeju. Nema veze što i sam apostol Pavle rekao da se ljudi ne spasavaju zakonom, već verom u Hrista Isusa. Pogledajte tamo Rimljanima 7, recimo, s akcentom od 7.15 do 8.2, recimo, ali možete, cela 7 je okej, baš u kontekstu ovoga što vam pričam. Ali, recimo, to nije dovoljno njima. Jer rekao je sveti ovaj, rekao je ono, rekao je ovo. Gledajući ne vide i slušajući ne razumeju. Dakle, Hrista nisu razumeli, zašto onda ja ili bilo ko drugi da očekujemo da će nas 100% razumeti? Jer setite se tamo u Jovanu, kako bih rekao, kada je Hristos rekao, ja sam hleb koji dođe sa neba. Ko ne jede od mene neće imati život večni. I kaže, mnogi posle te njegove besede, kaže, ovo je tvrda beseda, ko će je slušati? Kaže, i mnogi ga napustiše tada. Razumete? Znači, ako su Hrista napustili, ako Hrista nisu razumeli, zašto mi onda da očekujemo? Znači, nemojmo da očekujemo razumevanje, nego sejmo. Sejmo sa radošću. Sejmo za sve one koji jesu plodno tle. Razumete? Jer nije sve do nas, nego u interakciji. Moje seme, moje reč, ali tvoje srce, tvoje plodno tle. Učini ga dobrim i onda će moja reč dati pravi plod u interakciji sa tobom. A plod neće zadocniti. To je da se ne uzvišavamo. Ni ja da se ne uzvišavam kao neki svetski propovednik, ali ni vi da se ne uzvišavate kao nešto Bog zna kako pripremljeni. Jer nemojte zaboraviti, Bog zna kako pripremljena njiva je samo njiva. Ukoliko ne dobije seme, ukoliko ne padne reč, ona će ostati njiva, neće dati plod. A mimo te oranice, seme, evo vidite šta se dešava. Ako padne kraj puta, ako padne u trnje, ako ga ptice pozovu. O tome se radi. Interakcija. Zato liturgija jeste zajednica, zato crkva jeste zajednica, zato od tom zajednicom mi od hrama pravimo crkvu, a pravimo je zajednicom u jednome, a to je pričešće. Shvatate, pričestiti se jeste reč koja znači na srpskom zajedničariti. Razumete? Zato je bitno pričestiti se, ostvariti se u liturgiji, postati to dobro tlo i upiti tu reč, jer u početku beše reč i reč beše u Boga i Bog beše reč. Misli se na Hrista. Pogledajte, Jovan 1.1. Znači, mi prihvatamo tu reč, jer smo dobro tle. I onda ta reč u nama daje stostruk plod. Ali ako ne primamo reč, ništa smo. Da li me razumete? Sad, normalno, ovde postoje nekoliko stepena iskušenja, a to su, ko što kaže, seme koje je palo kraj puta, to su oni koji su čuli reč, ali dolazi đavo, pa mislim đavo mamon u stvari, i odnosi reč iz njihovog srca. To znači, ono u šta smo se, da kažemo, utemeljili, očigledno se nismo utemeljili dovoljno da to i čuvamo. I onda to lako ode. Lako to gubimo. Jer nije nam vredno. To znači da se nismo dovoljno potrudili. Shvatate, tu dolazi sad ono priprema, kako bih rekao, pristupa i svega toga. Ali to je na čoveku, to nije univerzalni recept. Svako je sebi mera. Jer ako ne, pravimo strašan greh, jer ljude odaljujemo od Hrista spasa. Ljude ucenjujemo.
da pristupe Hristu, a Hristos se daje. To je greh na neki način, ne na neki, nego na svaki način. Razumete? Dajte da pustimo ljude da sami utemelje sebe i onda sami da se pripreme i onda sami da to bude njima vredno, najvrednije. A to zavisi od žrtve koju dajemo. Ali to je jedan nivo koji se shvati, do kog se mora doći. Ne mogu drugi da dođu umesto vas, morate vi da dođete. Razumete? E sad, onda seme koje je palo na kamen, kaže, to su oni koji čim čuju reč s radošću je primaju. Da, to je takozvani harizmatski pokreti, pa onda kreću la, pa onda kreću govore u jezicima, pa sad wow, we are shiny happy people, pa izađemo na trgove, pa to je toko eksplozivno, to je puno emocije, puno želje da se konvertuje ceo svet u hrišćanstvo, onako to pršti sve od ne znam ni, ali opa, ugasi se. Zašto? Pa zato što nema koren, nema utemeljenje. Shvatate? Nije naše da pokrštimo ovaj svet. Naše je da budemo primer ovom svetu. Da budemo ogledalo ovog sveta. Ali da tu širu sliku prepustimo Tvorcu. Zato mi istočni, odnosno pravoslavni, smo toliko liturgijski utemeljeni. Jer liturgijom mi radimo. Liturgijom mi bivamo ogledalo ovom svetu. Liturgijom mi ostvarujemo Hrista u ovom svetu. Razumete, ali ovaj svet nije trajna forma, nego prolazni period. Toga smo mi svesni i zato sa ljubavlju kličemo Maranata. I ostvarujemo to svake nedelje, pričešćujući se. No dobro, ajde sad ovi harizmate. Kaže, uhvati koren u njema, neko vreme veruju, pa kad nastupi čas iskušenja, oni otpadnu. Jer uvek nastupi taj čas iskušenja. Tako ovi neofiti postaju fanatici, pa onda to posle toga vide da nema od toga ništa i onda izvetre. Shvatate? Zato što vera nije nešto, kako bih rekao, stimulans. Razumete, vera nije alkohol, pa vi sad napijete se, pa wow, nije to vera. Vera je radost, tačno, ali tiha radost, ne eksplozivna radost, nego tiha radost, a to jeste shvatanje da smisao postoji, da smo mi deo tog smisla. Ali ne arogancija, da mi sad mislimo da ćemo mi da spoznamo i definišemo taj smisao. Ne, to su arogancije. Shvatate. To jednostavno zdrav čovjek ne radi. Ko što zdrav čovjek ne može da veruje da mrav može da shvati čovjeka. Ne može. Pa onda mi, dragi moji, ne možemo isto tako shvatimo Boga. A to očigledno nije ni poenta. Razmislite. I onda tu radost sažimate na pravi način. To je tiha radost. Da. Onda, kaže, seme koje je palo među trnje, to su oni koji slušaju reč, ali brige, bogatstvo i životna zadovoljstva postepeno guše, pa ne donose zreo plod. Da, ali te brige, možemo odmah da naglasimo da su to brige ovoga sveta koje su realne, a to je kako platiti struju, infostan, dolaze izvršitelji, evo COVID-19, ostaću bez posla. Razumete, to je sve legitimno pitanje, ali nije legitimna briga. Shvatate? Zato što ako prepustimo Bogu da uradi ono što mi ne možemo, mi onda se zaokružujemo u bezbrižnosti. To je bezbrižnost, nije raskalašnost. To je bezbrižnost jer smo mi uradili svoje. A sa ljubavlju i verom prepuštamo njemu da on svojim činom nama da usmerenje, ali i potvrdu poente. Nešto treba da dozvolimo Bogu da uradi. Ne bi li mi sebe ostvarili. Jer ipak nismo tu da bi plaćali porez, nego smo tu da bi se ostvarili u večnosti i da bi tu večnost sobom svedočili. Što ne znači da ne treba plaćamo porez. Zato je Hristos rekao, podajte caru carevo, a Bogu Božije. Čiji je lik na novčiću? Sećate se one priče. Zbog toga nema mesta
fanatizmu i tim velikim, onako iskričavim, egzaltiranim preuznošenjima verskim. Nije bitno da li ste u ovoj opciji ili onoj opciji. Hrišćanstvo nije opcija, nego način života. Ali to je način radosti. A ta radost je tiha radost. Tiha radost. Kao perpetue mobile. Tuk, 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 tuk. Stalno traje. Ali bez ono truk, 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 truk. Normalno, isti ritam, isto sve. To je, da kažemo, i molitveno pravilo. Jer to se ne razdvaja. Jer vaš udah i izdah jeste radostan jer je utemeljen u smislu. I onda vi sobom taj smisao svedočite. Ne indoktrinirate, nego svedočite. Shvatate sobom. Što kaže, ne stavlja se sveća pod sto, nego na sto. Da osvetli prostoriju. E pa vi ste to svetlo, dragi moji. Vaše utemeljenje i vaša tiha radost. Eto, i na kraju kaže, a seme koje je palo na dobro tle, to su oni koji slušaju reč i zadržavaju je u dobrom i plemenitom srcu, te postojano donose rod. Pazite, postojano donose rod. Znači, to nisu eksplozivne, egzaltirane okolnosti u kojima vi, ne znam, prštite od verskog, da kažemo, fanatizma ili pridržavanja ovog ili onog ili ne znam. Ne. To je jer tako nešto ne može da bude postojano. Tako nešto, pazite, sam Hristos je postojao 40 dana na vodi. Shvatate, nije postojao 50, nije 45, nego 40. Znači, ako Hristos nije mogao više, odnosno nije ljudsko telo moglo više, zašto mislimo da mi bi trebali više? Ne. Postojanost se ne izražava u krajnosti, nego kao mera. Kao pravilo mere, kao pravilo proseka, mediokrite, što bi rekli, pravilo proseka. E pa, naše pravilo proseka da bude ta tiha radost, a to onda jeste postojanost u tom poverenju da nas Bog neće ostaviti. I onda jednostavno stoje iskustvo. Shvatate, prepustite mu se i vidite da je dobro. Pa ste malo sledeći put, malo i da opet uplašeni. Ali nema veze. Prelomite to u sebi. I prepustite se ponovo. I opet vidite da je dobro. Shvatate? Mi kažemo sutra će svanuti dan. Ali realno mi ne znamo to. Nego naše iskustvo nam govori da će u ne znam koliko procenata sutra svanuti dan i onda mi kažemo da sutra će svanuti dan. Ali realno mi ne znamo da li će svanuti sutra dan. Shvatate? Ali zbog tog iskustva nemamo straha. Isto tako je i odnos sa Bogom. Dakle, neke stvari jednostavno ne znamo, ali ono što znamo jeste On. I to ne On u analitičkom smislu, nego On u iskustvenom smislu, odnosno odnosu. I vi mu ste prepuštati. I on vas neće izneveriti. Ali bukvalno nikad. Jer setite se, još u Starom Zavetu je rekao, i to još ljuti Jahve je rekao, ako te se otac i majka budu odrekli, ja neću nikada. Razumete? Govori Gospod. Tako da tu su stvari jasne. A ta postojanost upravo jeste radost. Ta tiha radost kojom svedočite da večnost ne samo da je moguća, nego je već sad i ovde prisutna. Vi ste svedok te večnosti. Bog vas blagoslovio.